Pokušaću da onako na šaljiv način jednu ozbiljnu temu ovde prezentiram, a to je da gubimo niti u komunikaciji. Posmatraću IT sektor sa jedne strane i korisnike na drugoj strani. Čas ću govoriti da su jedni pogrešili, čas drugi, nemojte mi uzeti za zlo ako sam preterao na neku stranu od te dve. Smatram da komunikacija nije adekvatna iz nekoliko razloga danas, a to je zato što na jednoj strani imamo uniformni IT sektor koji se međusobno veoma dobro razume, a s druge strane korisnike koji su raznih struka i tu sad treba naći neku meru u komunikaciji da jedni drugi razumeju šta pričaju. Druga je generacijska, današnje generacije pričaju, verovali ili ne, drugačijim jezikom nego moja generacija. Nekada je bilo dovoljno reći mali, mali, maletski, pa se znalo da će oglasi da uslede posle toga. Ali danas nije tako. Ja ću na jednom primeru ovog isečka iz emisije, ipak se okreće od autora Miodraga Popova, da pokažem simulaciju kako ispadne kad IT sektor, to jest nekoliko ljudi iz IT sektora pokušava da objasni nekom korisniku određenu stvar. Šta je to? To dramovi. Imaš 100 drama na 7 dana. Pazite ovako. Ova vodenica ima 7 kamenova. U svakom kamenu ima po 4 litre. Jedna litra nosi 7 dana. Ukupno ima 28 litri, 29 vlasnika. Svaki gazda, 7 kamenova ima svaki gazda i u stvari... To su ti dramovi. Šta je podeljeno? To? A sad ja ga ne znam šta je, ali se deli na tako, 400 drama ima kamen. Deli se na 4 litre. Litra sačinjava 7 dana. Znači, podeljeno je. Neko ima 1 litru, neko ima 2 litre, neko ima 3 litre, to je 21 dan. Neko ima pola litre, to je 3,5 dana. Prepostavim, u sedmom kamenu sam ima 3 čoveka. 3 put 7, to je 3 litre. 3 put 7, 21. 21. I svaki uživa, ima 24 dana, 10 drama poseduje. A drama litra koji odnos? Drama litra imaš 100 grama. A koliko jedna drama ima? Molim? Jedna drama? Jedna drama ti ima 24 sata. Kaki sad sati, litre, ništa ne razumem. Znači, imaš 100 drama na litru 7 dana. I podeliš sad 100 drama na 70 na litru. To ti je 4 litre. Kako ne možeš da razumeš? Ovo je totalno iracionalno, stvarno. A mi odmah popove sjajan bio. Ja kao spoljni saradnik firme IIB pružam korisnicima podršku preko portala IIB i na njemu stižu prijave korisnika i odgovori konsultanata. Svi oni imaju zajednički naslov, međutim prijave korisnika imaju jedan opis, prilog, poruke, a odgovori konsultanata drugi opis, prilog i poruke. Najbitnije je da sve stvari ove imaju jasan cilj da budu precizne i svrsishodne. Evo iz jedne prijave rečenica koja je stigla na portal. Dokument iz prethodnih mailova je izbrisan, ali se vratio. Vidite prilog. Fizički imamo ili smo imali artikle ranija dokumenta. Blagajna se knjiži, minusi se peglaju, pravi se haotično stanje, popisi, slično je sa potrošnim. Nastavit ćemo dalje kad bude došlo vreme oko ovoga. Da popričamo prvo o naslovu. Znači, naslov je prva stvar na koju se naleti na prijavi i on treba da doprinese bržem raspoređivanju te prijave u prave ruke, odnosno do nekoga ko će najpre da reši neki problem. Nekada je takav da ide uz kvalitetan prilog, pa skoro nikakvi opisi nisu potrebni, ali najčešće piše samo greška. Šta je dovoljan i dobar opis, odnosno šta je zahtev i šta treba objasniti? To ću ilustrativno prikazati na ovom primeru. Znači, ovo je jedan od korisnika koji samo
pogledom kaže šta želi da ga malo provozate. Znači, uopšte ne morate mnogo da mu objašnjavate ništa, uhvatite ručku i vozate ga. Sljedeća dva korisnika već su malo zahtevnija. Prvi s desne strane ima zahteve da skrene levo, desno, gore, dole i konsultant treba da bude upoznat sa načinom rada ovakve sprave da bi znao pravilno da mu objasni. Ali zamislite ovog korisnika koji vam kaže treće dugme s leve strane mi ne radi, a vi mu kažete pa dobro pritisni četvrto. Ko zna šta bi se desilo? Stalno štedimo u nekoj brzini na kratkim opisima i ti kratki opisi najčešće prouzrokuju baš produženje roka rešavanja bilo kakvog problema. U opisu treba navesti najčešće odgovore na pitanja, klasična pitanja, šta, kada, ko, gde. Znači, kad se kaže šta nije dobro, treba navesti da li je to formiranje, knjiženje, kalkulacija, neka i tako dalje. Kad se kaže kad je nastao problem, ništa ne znači juče, prekjuče i slično, već treba reći pri kakvoj radnji se desio problem. Ko je stvorio problem? Ne samo svako ili samo određeni korisnik, znači ne treba reći bilo ko. Gde je nastao problem? Ne treba reći u magacinu i kancelariji, već u toj i toj aplikaciji, pri toj i toj radnji. Najčešće stiže ne mogu da uradim otpremnicu. Šta ne može da se uradi kod otpremnice? Da li ne može da se unese zaglavlje, da li ne može da se unesu stavke, mod, preračun? Znači, sve su ovo neka pitanja koja treba prethodno sam sebi čovjek da postavi da bi znao da definiše problem i nekome da prezentuje. Sljedeća stvar koja se često javlja posle klikna u redu, nastala je blokada. Čega blokada? Celog softvera, Windowsa, same maske, znači šta se desilo. Znači, to su sve neka pitanjca koja život znači u brzini rešavanja problema. Prilog dopunjuje opis, najčešće vizuelno, znači to su neki print screenovi koji se pošalju uz opis greške i jedan od priloga koji, na primjer, ilustrativno pokazuje da kako ne treba da bude, je sa porukom da nema dovoljnih količina da se ovaj artikal unese. Jedino što se vidi koji artikal i koja količina je potrebna, a ne vidi se ni u kom magazinu, ni na kom dokumentu i slično. Poruke služe da se produži komunikacija da bi se što pre iskristalizovao problem, odnosno rešenje koje je dato korisniku. Znači, ne služe samo da bi se skratilo postupak i već u IT sektoru postoje neke koje se koriste KNJDROP, KP, STTPRZFT i tako dalje. To su skraćenice koje razumeju samo IT-evci u IIB-u, ali ne i korisnici. A isto tako, ja samo čekam trenutak da počinju skraćenice MSM, DNS i sve ostalo koje koriste današnja deca u komunikaciji preko SMS-ova. Kad stigne neka nejasnoća u preduzeći i treba je nekome dati da reši, evo kako se mi uglavnom ponašamo kad stigne tako nešto. Ja se izvinjam. Ne može se vratiti slajd samo jedan unazad? Šta se desi? Znači, ova mina je ta neka nejasan zadatak koji treba da dobije neku firmi i kad se ta mina stavi u minobacač i treba neko da je izabere da reši takav problem, evo šta se dešava nakon toga. Znači, prirodna reakcija na nešto što nam je nepoznato, to je bežanija. Sad bih pokazao jedna dva primjera sa portala IIB-a gde u jednom slučaju je totalna greška konsultanta, a u drugom slučaju je totalna greška korisnika. Radni naslov ove prvog primjera je sve je pošlo na opačke za vrapci i za mačke, pa možete misliti koliko onda ovoga ima, a ovo K prema IIB jednako 1 prema 3, da ne mislite da je neki rezultat, da je sad IIB pobedio, nije, nego je tri korisnika IIB, tri zaposlene u IIB-u su učestvovali u raspravljanju ovog rešavanja problema, a jedan jedini korisnik. Znači, korisnik je zatražio da mu se pojavi neki novi dokument koji će da imitira neku malo prodaju iz nekog magazina i nije mnogo baš dao objašnjenja šta želi, a IIB-ov konsultant je navodno shvatio sve iz prve rečenice korisnika i postavio neki model i onako nonšalantno rekao pa probajte.
korisnik probao pa rekao ne valja cena, pojavljuje se ovo umjesto ovoga. Onda konsultant rekao pa sad imaš malo prodaju, cena je u porezu, nije na porezu i počelo je tu neko dopisivanje gdje je rekao korisnik u jednom trenutku hvala, ali izgleda da opet nije dobro. Znači jedan artikl je imao porez, drugi nije. I Beov drugi konsultant se pojavio sa rečenicom, mislim da ipak nešto niste dobro vidjeli. A korisnik je rekao, ako je sa vidom sve u redu, onda jedino ostaje da štampa ne valja. Pogledajte sada, konsultant kaže niste dobro vidjeli, a korisnik misli na vid kao vrstu dokumenta, pošto je vid jedna vrsta dokumenta, a ne sa stvarno čulom vida. Kaže, korisnik, molim vas recite šta se dešava sa našim slučajem poslije izvjesnog vremena. I B kaže, zakačene su sad neke nove dve štampe, pa probajte sada. Kaže, probali smo štampe, nije loše, kaže, ali nemojte da stornirate ovaj dokument. Kaže, korisnik, i ne mogu da storniram ovaj dokument. Onda I B kaže, ostavite takav kakav je, pa ćemo da pogledamo šta se dešava i tako dalje, tako dalje. Dok se nije uključio treći konsultant iz IB-a koji je krenuo iz početka da komunicira sa korisnikom i da dozna stvarno šta je problem i za čas posla se problem rešio. Drugi primjer je radni naslov Vodenica 2, to je nastavak onog teksta sa početka prijave, tamo gdje je fizički imali, nemali, pojavljuje se, ne pojavljuje se itd. Znači logična prepiska od strane IB-a je bila ništa ne razumemo. Šta se formiralo, a nije trebalo. Da li su iz svih ovih priloga dokumenti koji ne valjaju ili samo ovaj koji je označen? Koji program ih nije formirao? Šta konkretno treba ispratiti? Molim vas, odgovorite što pre da bi znali šta da gledamo. Tad se uključio u komunikaciju drugi korisnik, znači kolega od onoga što je poslao prijavu, i rekao, konsultovao sam se sa mojim kolegom, pošiljao sam prijave, ni meni ništa nije jasno. Javit ćemo se kasnije. Posle opet nastala mala pauza i B postavio pitanje da bi znao što da radi s problemom, jel treba da rešava ili ne, da li ste nešto doznali, samo su javili iz firme da je sve rešeno. Ako pored konsultanata u IB-u postoji sektor razvoja i projektanata, tako da oni u mnogome pomažu konsultantima, pa sve što konsultanti ne uspeju da reše, tu su projektanti koji rešavaju problem, pa makar to bilo i na ovakav način. Ostavimo to, Einsteine, i onako ja to ne bih razumeo. Igrajmo žmurke. Dečku mi bio potreban šiber da me pronađe. Ovo su projektanti. Genije je pobrkao sve moguće signale. Krenuo je u pogrešnom pravcu. Ma dečko, ja sam ovdje. Sanduk? Pa to je nemogućno. Dobro, znam, cifre ne lažu. Ipak, samo jedna strana, dečko. Bolje da ne gledam, možda i jesam tamo. Mene samo strah da rešavanje ne krene na sljedeći način. Jesi li ti nešto brljao s tim? Da. Šta ti je to trebalo? Zna li još neko da si ti brljao? Ne. Sakri, ništa ne pričaj, rešeno. Ako zna da si ti brljao, nadrljao si. Jesi li ti nešto brljao s tim? Ne. Hoće li pasti na tvoju odgovornost? Ne. Pravi se lud, rešeno. Ako hoće pasti na tvoju odgovornost, nadrljao si. Da li možeš da okriviš nekog drugog? Ne, opet si nadrljao. Ako da, rešeno. Prijatan vam dan želim. Da.